To je kao bunar, vertikalno. U trenutku kad te dotakne, ću osjetiti tešku kugu u ruci. Može? Ovo je lagano, sad ga ovo. Ništa ne voli. Neće mi nikako ozbiljno dostaviti. Puti ga, gledaj, stvari o tome, kad ti udariš. Ovo je udarac rukova, ti osjeti tešku kugu u ruci kad... Ali nema boli. Ajde da ti pokažem ostalo, ajmo gledati ruku prvo. Znači sad, horizontalno, vertikalno, horizontalno, vertikalno, vertikalno, horizontalno, horizontalno, vertikalno, horizontalno, horizontalno, vertikalno, vertikalno. Svi su ili horizontalni, tako? Yes. Sad, vertikalno je ovaj, ovo je vertikalno, ovo je horizontalno. Horizontalno može biti na jednu i na drugu stranu, može biti ovak, može biti ovak. Vertikalno je ovakav, a može biti i ovakav. Ovakav može biti, ovakav može biti, ovakav. Znači kao kontra od ovoga, prvo išli može. Vertikalno. Naopačno. U biti nije. Gledaj, ko bunar, vertikalno. Hoko, horizontalno. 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 Doko je isto. Džumonđi. Horizontalno, horizontalan. Džumonđi. Kozej. Ovaj dio je vertikalan, ovaj dio je horizontalan. Ovaj ide ovako, kao kugla, a ovaj ide ovako. I dobiš ovo. Uviš? Vertikalan. Jesi skužio da sve je horizontalno ili vertikalno? Sve. Sve da gađam? To. Hoćeš ovako, drugi kut. Hvatim. Uviš? Uhvatim ruku, samo mi uhvatim ruku kad radiš dalje. Daj. I sad uhvatim. Sad, to. Odeš, opet isto. To, i sad to. To. To bez ove ruke. Ništa. Sad ne treba. Ovako, ne moram to. Horizontalno. Vertikalno. To, povuci me. I krenuo se sad opet u onom smjeru. Možeš. Dobro. Možda je... Ajde. A dobro, sad. Ajde. Horizontalno.